Jesi nije deo prvenstva Srpske ligi istok ulazi u samu završnicu. Naredni rival Belih je Timočanin iz Knjaževca, protivnik po meri, koji je znao da napravi probleme Radničkom, pogotovo kada se igralo u Knjaževcu. U Radničkom žele da triumfalno privedu kraju prvi deo sezone. Pobjeda je jedina opcija. Dobro se poznajemo, mi smo onako prijateljski klubovi i mogu da kažem stvarno sve najbolje o njima. Oni su imali izuzetno dobru tu neku omladinsku ekipu prošle godine, iz koje je dosta igrača prebačeno i u prvi tim, tako da dobro rade, dobro imaju dobru filozofiju inače u klubu, prave te neke mlade igrače, daju im šansu i mislim da njihovi rezultati nisu u skladu sa kvalitetom koji imaju, jer imaju sigurno kvalitet za mnogo veći plasma nego što je trenutno. Hoće da se nadigravaju, što nama odgovara, i opet nadam se da ćemo mi kao i uvek dobro spremiti ovu utakmicu. Navijači u šali kažu kako Beli bolje igraju u gostima. Znate kako, mislim da faktor nekog domaćeg terena u Pirotu ili uopšte u ove našoj ligi, nego generalno u ove našoj zemlji ne igra neku ulogu, jer nema tu neke publike koja pravi neki pritisak ili nama je pre svega domaći teren jako bitan zbog kvaliteta terena, podloge i veličine da možemo da razvijemo našu igru i tako dalje, ne zbog nekog pritiska ili tako dalje. Mi smo srećom uspeli da se na svim mojim gostovanjima adaptiramo dobro i da se nametnemo. Povređeni Mitov, Kamenović, Petrović počeli su da treniraju. Pitanje je da li će biti u sastavu. Bez obzira na to kojih će 11 igrača započeti utakmicu, Radnički je veliki favorit. Svesni su toga i mladi Antić i Stojanov i pozivaju navijače da im pomognu. Pa tako je, dolazi jedna mlada ekipa sa par iskusnih igrača koja želi da se nadigrava. Nadam se da ćemo mi od početka da nametnemo naš stil igre i da bodovi neće izostati, da naravno pozivamo sve navijače da dođu u što većem broju da nam pomognu u ostvarenju tog cilja. Pa tako je, dolazi ekipa Timočanina, mi ih dobro poznajemo, oni su mlada i dobra ekipa, sigurno nećemo imati lak meč, ali mi smo eto u nekoj dobroj formi, dobro radimo i treniramo i ako u nedelju prenesemo stvari sa treninga, mislim da bodovi neće izostati i da nastavimo formu. Šef ima poverenje u vas, mlade igrače? Pa tako je, mislim, i mi smo takođe dosta mlada ekipa, imamo tu iskusnih igrača koji vode nas mlade i... Utakmice Radnički Timočanin igra su nedelju u 14 sati. Snimak celog toka susrete na našem programu iste večeri u 21 sati 10 minuta. Jesenji deo prvenstva Srpske ligi istok ulazi u samu završnicu. Naredni rival Belih je Timočanin iz Knjaževca, protivnik po meri, koji je znao da napravi probleme našem timu, pogotovo kada se igralo u Knjaževcu. U Radničkom žele da prvi deo sezone triumfalno završe. Pobjeda je jedina opcija.